Savet zelene gradnje Srbije učestvovao je na 7. CEDEF-ovom forumu Energetski efikasni pametni gradovi. Ja sam ispred borda direktora pričala na temu energetske efikasnosti u javnom sektoru kao predstavnik javnog sektora i Saveta zelene gradnje. Bilo je veoma interesantan skup na kome su bili i drugi učesnici. Čuli smo veoma zanimljiva izlaganja. Ono što je bio deo moga izlaganja je bilo zapravo podsjećanje da energetska efikasnost ne sme biti odvojena od zelene gradnje i zapravo od održivosti zajednice. Navedeni su razni primeri iz okruženja i iz Evrope, gde smo mogli da vidimo da je zelena gradnja nespojiv deo uz energetsku efikasnost, a ne samo jedan segment kao kod nas. Savet zelene gradnje će kao i uvek dati konkretne rešenja i podržati svaki skup na ovu temu. Koliko je ova tema važna i koliko je važno biti deo rešenja, a ne samo problema, govori nam i to da su na ovom skupu učestvovali predstavnici 4 ministarstva. To je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave Republike Srbije, zatim Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Republike Srbije, Ministarstvo rudarstva i energetike Republike Srbije i Ministarstvo privrede Republike Srbije. Sva pomenuta ministarstva su shvatila da bez obzira na svoje resore moraju da se prepliću i da deluju zajednički na istom problemu, a to je zapravo održivost naše zajednice.